Na konkursu za finansiranje projekata iz oblasti kulture mogu učestvovati sva pravna i fizička lica čiji se projekat uklapa u jednu od pet kategorija: izvorno narodno stvaralaštvo i zaštita kulturne baštine, književno stvaralaštvo i izdavačka delatnost, pozorišno i muzičko-scensko stvaralaštvo, zatim vizualno stvaralaštvo, film i multimedijalni projekti i peta oblast, muzičko stvaralaštvo i izvođačka delatnost. Tu je novina u odnosu na prošlu godinu, znači ove godine će ići samo jedan konkurs za finansiranje projekata iz oblasti kulture i pripremamo ga da se zdravlje Bože raspiše tamo krajem januara. A ove godine je budžetom predviđeno za finansiranje projekata iz oblasti kulture 2,5 miliona dinara, prošle godine je bilo 3 miliona, ali opet kažem, ne znači da će biti manje kulture, jer za ovu godinu su predviđena neka nova dešavanja koje prošle godine nisu bila aktuelna i nije ih bilo uopšte u našem gradu, tako da mislim što se finansije tiče, što se kulturnih dešavanja tiče, bit će možda malo više u odnosu na prošlu godinu. Najviša suma koja može biti odobrena po projektu je 200.000 dinara. Konkurs će biti raspisan krajem januara, a rok za podnošenje projekata je 30 dana od dana raspisivanja.